Suludo je da te pitam koliko znaš o čoveku koji ti je bio kum, pretpostavljam koji ti je i ostao kum, makar na duhovan način. Gospodin Bogoljub Mitić, vi ste naprosto i ušli nekako zajedno i u domove i u srca mnogih. Da. Venčao sam ga, krstio sam u decu. Bili smo drugari od detinjstva. Kako ste se upoznali? Da li se sećaš toga? Pa, kako? Živjeli smo tu blizu. Momci iz kraja, ili deca iz kraja. I prosto smo se znali cijelo život. I prosto su nas spajali afiniteti ili već sudbina. I on je igrao u amaterski u tom pozorištu dole. E sad tu se desilo to da je on hteo da ide nekim drugim putem, ja opet nekim drugim putem, i tu smo se bili malo razišli u nekom trenutku, i opet na kraju smo se spojili na neku tačku, ali tu već njemu bio životni kraj, kraj postojanja na ovom svetu ovde. Žao mi je mnogo što sve tako završilo i odigralo, moglo je možda malo drugačije, ali to su opet naši izbori kojim ćemo putem do te tačke. I često se mislim na njega, često ne setim, nego mislim na njega, da. To je tačni izraz. Kao što često mislim na Danila, kao što često mislim na Lanata Gutovića, koji mi takođe nedostaje. Kao lik, kao čovek, kao prijatelj. Ja sam imao sreću da se s njim družim aktivno i da smo i komunicirali na dnevnom nivou, razmenjivali mišljenja. Često puta smo bili malo na drugim tačkama, ali opet je to bilo interesantno na svoj način kako čovjek misli i šta misli. Da. I svi ti drugari čine tebe. Kad ti neko ode, ti si siromašniji za tog drugara. Jer svi ti drugari su sa tobom i ti sa njima, verovatno iz razloga što je i to neki put sazrevanja i spoznaje neke istine. Jer ti čuješ neku informaciju koja tebi je korisna. Ili ti njemu daš neku informaciju koja je njemu korisna. To je ta neka energetska razmjena. Zato se ljudi druže, po afinitetu. Energetsko prepoznavanje neko. Aura se poklapaju. Intuicija, da. Ono što svakako dosta ljudi zanima, ja te neću zadržavati previše na porodičnom blagu, znam da si pomalo i umoran od tih pitanja i govorio si o tom kalupu jedne uloge koju često neopravdano čoveku nametnu i onda šta god da uradiš uvek ćeš za neke biti tika špica, ali zaista izuzetan lik i pročitao sam jedan jako lep komentar na jedan od tvojih intervjua, čovek je napisao kada slušam Smiljkovića ja imam utisak da on sada glumi. Ja tog čoveka ne znam, ja znam onog čoveka iz porodičnog blaga. Da, pa koliko puta me sretnu pa kažu, ej pa to nisi ti. Nisi ti to ti, gde ti šeš, gde si ti brkvi, kako to pričaš?